Bio je prvi dekan ekonomskog fakulteta u Nišu od kad se taj fakultet odvojio od pravnog. Pola veka kasnije profesor Dragan Ž. Marković sa aktuelnim dekanom ima čast da otkrije portrete svih dosadašnjih dekana. Sa iskustvom i profesora i ministra i ambasadora nema konkretan odgovor na pitanje kako je moguće da pored tolike tradicije i toliko ekonomista Srbija decenijama grca u krizi. Kad bi ja znao da odgovorim, pola vlade bi bilo smenjeno. Ja jedini znam taj odgovor. Vidite da vlada ima muke da nađe odgovor na to pitanje. Ali ako pitanje shvatimo u pedagoškom smislu reči, možemo reći da naš školski sistem nije dovoljno operacionalizovan u smislu da se ne osposobljavaju uvek studenti na nivou da mogu rešavati konkretna pitanja. Još neki bivši dekani ocenjuju da kad je reč o ekonomiji u Srbiji, glavnu reč ne vode ekonomisti. Treba da slušaju političari i ekonomiste, da se sluša stručno mišljenje i ono da ima prednost, a političari neka to sređuju da se u stvarnosti sprovede. Na dan kada Ekonomski fakultet u Nišu slavi 53. rođendan, aktuelni dekan kaže da ima puno razloga za zadovoljstvo, ali i za nezadovoljstvo. Kako je to moguće da naši ljudi u inostranstvu budu najbolji stručnjaci, inženjeri, ekonomisti itd., a kod nas nemaju nikakvih rezultata? To znači treba ih organizovati, treba im omogućiti i treba skloniti ove koji su državu doveli do ovde, mislim pre svega na one koji su poklali milijarde. I gradonačelnik Niša, koji je pozdravio sve goste na slavlju fakulteta, ocenjuje da znanja ima, ali da ono samo ne može da reši velike ekonomske probleme grada, koji je nekad bio grad elektronike, a sad grad sa oko 50.000 nezaposlenih. Ovi ljudi, ovi mladi studenti, naši profesori, ako ne mogu i nemaju gde da upotrebe svoje znanje, to je jedno jalovo znanje. Upravo je to nešto na čemu treba raditi, saradnja, simbioza, nauke i društva, privrede i ekonomije. Vrlo nas malo pitaju šta treba da se desi. Pa izvinite, pročitajte šta smo napisali o regionalnom razvoju u 20 tomova do sada. Da li je to neko uzeo da čita? Sumnjam. Sadašnji dekan kaže i da je zadovoljan radom većeg dela kolektiva, ali i manjeg dela studenata. Takođe, nezadovoljan je državom koja, kako kaže, dozvoljava nelojalnu konkurenciju. Nju definiše kao fakultete koje čine tašna, mašna, sekretarica, fikus, ledina i dozvola da upišu i po 300 studenata.